smo statistički nagrađeni kad smo loši prema drugima. Naš mozak je onako jedna jako pokvarena životinjica koja živi u nama i ona se naslađuje kad smo mi prema drugima loši. Znači, kad je neko nešto failovao, a vi ste u istom timu ili radite isti posao, vi ste uradili svoj posao dobro. Jao, i što ste vi srećni kad on failuje, a vi ste uradili posao dobro. I razmišljate, aha, pa ok, ako on failuje, on je loši od mene, ja ću brže dobijem unapređenje i slično. Tako da vrlo često se ne razumemo i onda dođemo do toga da mora da postoji pretpostavka nesporazuma. Znači, ne reagujemo kao Balkanci, kad ti neko nešto kaže, ti ga odmah nabodeš pesnicom u glavu, nego sedneš i kažeš, aha, čekaj, ovaj čovjek misli da sam ja u stvari rekao to i to. A ja uopšte nisam to rekao, nisam ni mislio to da kažem. Čekaj, nismo se razumeli. Čekaj da ga pitam. Jel misli da sam ja u stvari to rekao? Ako misli, daj da to rešimo odmah, idemo dalje. Neke stvari jesu takve kakve jesu, ali mogu da se kažu na lep način. Znači, nema potrebe. I vrlo često to radimo, pravdamo grubost i iskrenošću. Kao pa ja sam bio samo iskren. Pa jesi, ali na mnogo pogrešan način. Možeš biti iskren i na mnogo lep način koji će u stvari da pomogne osobi s kojom priča. Dragi prijatelji, gledaoci, slušaoci, dobrodošli u novu epizodu podcasta Digitalk. Ja sam vaš domaćin, Vlada Kovač, a moj današnji sagovornik je Aleksandar Savković. Aleksandar nam dolazi iz kompanije Indistek, a najviše poznat u WordPress zajednici kao neko ko vrlo rado i vrlo često deli svoje znanja i iskustva. Sa Aleksandrom ćemo danas pričati o psihologiji davanja i primanja feedbacka. Ja vam obećavam da vas čeka fenomenalna epizoda. Aleksandar je sjajan sagovornik i neko ko zaista voli da deli svoje znanja, tako da preporučujem da ostanete do kraja epizode. Ali pre nego što krenemo sa razgovorom, par stvari koje delimo sa vama na početku svake epizode. Za početak, nama mnogo znači, ukoliko niste do sada, pretplatite se na naš YouTube kanal, kliknite na ono zvonce ukoliko želite dobiti notifikaciju kad izađe svaka nova epizoda. Ukoliko imate bilo kakvih sugestija, ideja, primedbi, pišite mi direktno na info@digitalk.rs, ja ću vrlo rado odgovoriti na svaku vašu poruku. Krećemo sa kampanjom za veliki Digitalk događaj u Zrenjaninu 18. i 19. april e-commerce days od 19. do 21. aprila sledi Digitalk konferencija. Pratite naš sajt, trudit ćemo se da što češće ažuriramo sajt sa novim informacijama o samom događaju, a naravno pratite i društvene mreže, tu smo najaktivniji. Za sve vas koji više volite da slušate podcaste, samo kratka napomena da smo prisutni na svim streaming platformama. Naravno, red je i da zahvalimo svim onim kompanijama koji su prepoznali vrednost u onome što radimo pod okvirima Digitalk podcasta i podržali naš rad. Na prvom mestu tu je i Raiffeisen banka koja je partner Digitalk podcasta, banka koja je po mnogim inovativnim rješenjima pionir u digitalizaciji bankarskih usluga na srpskom tržištu. O tome svedoče i svetske nagrade za najbolju digitalnu banku u Srbiji. Spomenuli bismo i jednu od brojnih usluga Raiffeisen banke. U pitanju je Biznis i Cash kao jedini potpuno online kredit u Srbiji za pravna lica. Raiffeisen je jedna od retkih banaka koja između ostalog ima m-banking za malu privredu. Linkove za ove usluge možete naći u opisu ove epizode. Naš naredni partner Ananas e-commerce ovih dana slavi svoj drugi rođendan i ima veliki broj aktivnosti kada su u pitanju popusti za njihove korisnike i kupce. Aktualni su popusti i to do 50% na mnoštvo kategorija, a možete da osvojite i nagradni voucher do 5000 dinara. Znači, imate mogućnosti da osvajate vouchere, odličnu ponudu i jako, jako dobre popuste. Ne propustite ovu priliku, posjetite Ananas e-commerce. Velika zahvalnost naravno ide i našim ostalim partnerskim kompanijama, kompaniji NIS i Ideja online prodavnici. Za ideju ne zaboravite promo kod 1000 Digitalk koji omogućava da uštedite do 1000 dinara prilikom posete Ideja online prodavnici. Naravno, zahvalnost dugujemo i našim
kompanijama koje su prijatelji podcasta, na prvom mestu Bivic Aktiva Brand Level Up Booster. Kada želite da živite i radite na višem nivou, uzmite Bivic Brand Level Up za više energije i bolju koncentraciju tokom dana. Ukoliko želite da saznate više o Bivic Brand Level Up suplementima, posjetite link koji vam ostavljamo u opisu ove epizode. Svakako, drugari iz davačke kuće Finesa su i u ovoj epizodi sa nama. Dvoje vas koji budete najbrži, najkreativniji sa komentarima nagradimo sa dva primjerka Finesinih knjiga, a za sve vas ostale naravno ostaje da važi promo kod Digitalk koji na Finesinom sajtu omogućava 10% popusta na već i onako snižena izdanja. A sada krećemo sa današnjim razgovorom. Ćao Savkoviću, dobro mi došao u Digitalk. Pa dobar dan, mali gospodine, kako ste? Ja sam izuzetno, posebno mi je zadovoljstvo što se družim danas sa tobom. Sad je tu ima splet raznoraznih okolnosti, ali ja bih krenuo od one najranije. Ti si bio predavač na jednoj od Webis konferencija tamo negde 2000, malo pre smo pričali 18. godine. Ja mislim se nismo ni videli od tada, ali ajde, ja kažem ono, to kad si povezan sa ljudima na mrežama, to je ko kad ono, pratiš šta se tu dešava, vidiš da su tu ljudi ono, aktivni da rade nešto. Onda sam ti rekao da te je spomenuo Goran Mirkov iz Renjanina u nekom razgovoru, nešto nabacio, neku tematiku, pa si onda ti bacio neki post onako prilično koji sam se ja zakačio odmah, nešto si opleo. Pa imao sam dobar huk. po podcastima i rekao ne, definitivno ovo je neki znak, ti ja moram da se družimo i da se ispričamo u podcastu. Ajmo da krenemo redom. Ti i ja ćemo danas pričati o jednoj vrlo zanimljivoj temi, vrlo korisnoj, a kad kažem korisnoj u smislu čitavog spektra industrija, pričat ćemo o psihologiji primanja i davanja feedbacka u timovima. Feedback je tu i tamo smo pomenjali u epizodama, ali nikad nismo ovako razložili, pogotovo danas kada je, ajde da kažem, situacija pre svega u IT industriji onako malo, ne znam kako da nazovem, izazovna, napeta. Mislim da danas ljudi treba da se vrlo fokusiraju na svoj lični razvoj i da je ovo jedan mnogo važan deo tog razvoja. Zato mislim da je ovo važna tema i verujem da će da ćemo dobiti pozitivan feedback od strane naših slušalaca. Ali pre nego što krenemo, da kažem, na samu tematiku, idemo redom kako nalažu nepisana pravila Digitalka. Ja te predstavljam tvojom formalnom titulom, Aleksandar Savković, koji je Marketing and Communication Lead u kompaniji Indistek. A kada bi ja tebe pitao da nam se predstaviš u dve rečenice, šta tačno radi Aleksandar Savković, šta bi ti meni rekao? Pa, hvala na ovom uvodu i za ovo da ćemo dobiti od gledalaca i slušalaca pozitivan feedback. Logično da pričamo o pozitivnom feedbacku, bilo bi lepo nam daju drugačiji feedback nego pozitivan. Background prilično šaren i mislim da taj background šaren u stvari i doprine o tome da sam people person. Ali people person u smislu ne da mnogo volim ljude, iskreno ne obožavam ljude, generalno, ali ima super ljudi. I obično ti ljudi koji su super u timovima nekako budu gurnuti u neki ćošak jer su najmanje bučni, najmanje žele da se ističu, najmanje im je ego i onda je to moralo neko da se provuče kroz neku proceduru kako tim ljudima ja da pomognem da se i njihov glas čuje nekako. A da to ne bude favorizovanje, eto, samo zato što je neko introvert ili tih, pa ga ja sad favorizujem. Ne, nego postoji procedura i onda su svi favorizovani, a automatski je favorizovana i osoba koja inače možda ne bi tako imala hrabrost da priča nešto. A ko sam ja? Pa, pored toga što se bavim IT-em, verujem da sam uspešan otac dva dečaka. Možda je glupo reći dečaka, jedan ima 19 godina i vozi kola, tako da baš ne dečaci, ali da kažemo, krenuo sam, bio sam jako mlad šef gradilišta,
u 20. nekoj godini. Znači, background mi nikakve veze nema sa IT-em, arhitektonsku školu sam završio, nemam fakultet, što mi je jako žao što nemam, jer smatram da je fakultet izvanredna osnova za sve kasnije u životu. Znači, svaki put kad vidim post na društvenim mrežama gde piše da nisu završili škole sad ljudi koji su milijarderi, ovaj meni se prevrne želuda zbog toga što znam odakle takve izjave dolaze. Apsolutno se tu slažem s tobom. I jako mi je žao što nisam završio i mislim da mi to nedostaje, da bih bio daleko uspešniji da jesam. Ali ovo su moji dometi i mislim da u tim mojim dometima sam sasvim dovoljno postigao, zadovoljan sam samim sobom i tako da. Bio sam jako mlad šef gradilišta, vodio sam radove na Zvezdinom stadionu, na Ceptarovim objektima i slično. Imao sam čak i svoju firmu, jedna od prvih koja je postavljala one švedske parkete. Čak sam i fabriku radio i showroom u Bačkoj Palanci i slično. Mislim, naša firma. Ušće bioskope smo radili. Znači, baš onako uspešna firma bili i onda je došla 2008-2009. Svetska ekonomska kriza, sve otišlo onako niz vodu. I moj otac pokojni kaže, pa ti si uvek volao čačkaš oko kompjutera, imali smo od Spektruma 48, to mi je bio prvi, pa posao ono Commodore, pa 286, 8 MHz, pa turbo dugme za 16 i takve stvari. To smo svi prošli, tu smo generacije prepo kako si krenuo to odmah. Da. I kaže, pa kao, zašto ne probaš programiranje, eto, to je sad popularno, ima toga, a to je opet bilo dovoljno davno da nije bilo prezasićeno. A i na ovo ću da se osvrnem negde u nekom trenutku, jer je jako bitno za naše firme i naše tržište da razumeju, a i naše programere da razumeju ono što trenutno imaju neki misconception, a to je da smo mi izvanredni programeri u Srbiji, a da su programeri od preko onako. Što nije tačno, zato što programer preko baš mora da voli da radi, da bude programer, jer je od njega bolje plaćen i advokat i ekonomista i bilo ko je završio fakultet, bilo koji drugi će biti bolje plaćen od programera. U Srbiji svi vole da budu programeri zbog toga što su bolje plaćeni od svojih roditelja. Roditelji su im plaćeni 500, 600, 700 eura, oni kao junior imaju oko 1000 i oni su uspešni i smatruju to top. Kod nas je motivacija novac da budeš programer, u svetu je motivacija ljubav prema programiranju. I to sad mogu da se složi ili da se ne složi, vidjet ćemo u komentarima, ali to jeste tako i to je činjenica. I jedan od tvojih prethodnih gostiju je imao vrlo sličan stav, a to je jedan od ljudi koji je meni mnogo pomogao u zajednici i da naučim posao, a i u samoj zajednici, a to je Milan Ivanović, koji je bio kod tebe gost. Legenda, onako, znači. On me baš, kad sam došao u Manage WP, on me baš gura. E sad, znači, dolazimo do toga, završim kurs, freelansovao sam neki godine nešto dana i to je bilo, da kažemo, prilično uspešno. Nije bilo loše za juniora, ni zarada nije bila loša. Upoznam Lančeta na IT Connectu. Ja sam njega toliko udavio, ljudi moji. A on je žurio, držao tad WordPress akademiju, žurio, čovjek kaže, molim te, brate, dođi gde god hoćeš, kad god hoćeš da pričam, ali ja moram da idem, čekaju mi ljudi. Međutim, ja nisam zaklapao, kao što vidiš, ne zaklapam. I onda sam došao na prvi meetup u Domu omladine, ponudio sam se da vodim blog za WordPress Srbiju, da pišem savete kako instalirati, šta raditi. I tu su me primetili ljudi iz Manage WP-a i ja se tu kao prijavim i naravno failujem. Test uradim tehnički super, ali mi je engleski bio toliko loš da mi je Petar Atanasovski, moj šef kasnije, sad je kod Ivana Bilajica. Jedan mojih sagovornika također, sjajan nešto. Da Pera mi je pre jedno 3-4 meseca poslao slikan moj test iz engleskog, koji dan danas čuvaju koliko je to bilo loše. A evo od tada do danas ne postoji ni jedna firma, osim Devani Manage WP-a, gde ja 10 sati dnevno ne koristim isključivo engleski. Tako da mora to da bude upornost, mora da bude rad, nema ništa preko noći. I da stignem do ovoga gde sam sad je trebala decenije. Tako da nije to ništa kao pa ovo je Aleksa, naš, on se super zarađuje, ali posle decenije rada. Znači, napravio sam sajt affiliate marketing i zaradio 100.000 sutra. Da bi zaradio 100.000 od affiliate marketinga sutra, moram da imam 10 godina znanja.
u affiliate marketingu da počnem da zarađujem toliko. Znači, to su te priče koje ono... Jako mi je drago što si ovo, da kažem, onako spontano, samoinicijativno rekao. To su upravo vrednosti i stvari koje ja želim da čujem od svojih sagovornika i da prenesemo ljudima koji nas prate, jer mislim da posljednjih ono par godina, da li zbog toga što vlada kriza na tržištu, pa sada evo ušla je kriza i u IT, da nekako mlađe generacije imaju pogrešnu sliku kako se gradi karijera, kako se postiže neki uspeh. Mi smo krivi zbog kurseva, postanite developer za 3 meseca. Ne, to, apsolutno. Mi smo krivi zbog kurseva, postanite affiliate marketer za 3 meseca. Mi smo krivi zbog kurseva, 30 eura kurs, naučite sve o marketingu. Marketing je toliko jedno opširno polje. To je nauka, psihologija. Znači, ima milion stvari koje treba da znate za marketing. Ima fakulteti, idete 5 godina na fakultet za marketing i onda vi sad dodate neki kurs, platite 100 eura pristup kursu i sad ti si postao marketer. Nisi kakav marketer crni. Možda za 5 godina kad budeš radio junior negde, pomagao nekom i tako to, a i to je problem pomagati nekom, jer kod nas obično je filozofija ta, ajde uzmemo klinca da uči i da ga ne plaćamo ništa, i on u stvari neće da nauči ništa jer ćemo da mu dajemo samo poslove koje su ono food soldier. Umesto da mu stvarno damo nešto gde će da uči, ne, mi ćemo da mu damo da on scheduluje postove na Face-u, da prati rezultate adova, da nam izvlači statistike, znači on bude sekretarica. I on će tako jednu godinu dana da blaze za džabe u nekoj agenciji i posle toga će da izađe iz te agencije i da kaže da je on medijor. Zašto je godinu dana negde radio? On bio sekretarica, čovjek godinu dana. I to je onako generalni problemi našeg tržišta su stav našeg naroda prema svemu. I nije to samo u IT-u, to možeš da primeniš od njive do veštačke inteligencije, možeš da primeniš isti obrazac, kao što i za ovo čemu ćemo pričati o pozitivnom feedbacku, da li bila njiva i zemljoradnička zadruga ili bila kompanija koja pravi šta god kuhinje, apsolutno je nebitno ako postoji neki sistem i neki princip rada i neka kultura, to će donositi bolje rezultate od onih rezultata koje, i naravno jedan od najvećih problema u svim kompanijama, znamo gde je flaša najuža, a to je na vrhu. I moj uvijek pristup je bio CEO da se skloni iz svih procesa i procedura što pre. Znači, starta 5, 6, 7, 8, 10 ljudi, ok, 15 ljudi, 16 kad se zaposli, gospodine, strategijom se bavi, nemoj se baviti HR-om, nemoj se baviti project managementom, nemoj se baviti svojim proizvodom više, zato što tu ego bude povređen, i to baš za 2018. Kako sam došao do ovoga? Ajde napravimo baš uvod za ovo. Počnem da radim u grčkoj kompaniji, najveća hosting kompanija grčka i registar domena u Grčkoj, Papaki se zove. Novi proizvod, hoće na svetsko tržište da izađu, pravimo WooCommerce Managed Hosting, prvi na svetu. I dosta je toga i urađeno, dečko neki Španac je radio, još par njih developera. Ja dođem, odem na Krit, sadim auto, odem na Krit, da krenem iz kancelarije, da upoznam ljude i slično. Dođem ja prvi sastanak, ponedeljak ujutru, ovako sto, sedi product owner, sede developeri, sedi CEO, ja kažem dobro jutro, kažem dobro jutro. Kažem, šta tražite vi ovde? Kažem, pa ja učestvujem u ovim sastancima. Pa reko, učestvovali ste, to je prošlo vreme, od danas više ne učestvujete. Ako možete, samo da izađete, molim se. Ja sam čovjek, kako ste ovo? Što je ovaj budali? Kažem sam, ako možete. Izađem ja u hodnik, završi se sastanak, ode on čovjek. Izlazi on i kaže meni, jel možete samo da se vratiš kod mene u kancelariju? Ja kažem, sad ne mogu, pošto imam druge obaveze, ali možete mi pošaljete mail. Ja ću vam odgovoriti u najkraćem mogućem roku. Ako hoćete da sastanak neki da pričamo, to možemo sutra od 10-11 sati, tad sam slobodan. Čovjek uđe u kancelariju i zalupi vrata. Naravno. Razmišlja koga sam zaposlio, koga sam doveo i šta se dešava sad ovde. Međutim, šta je problem? Sa tog stepena autoriteta,
kada dajete feedback timu. To što ste vi rekli je najbitnije. Šta je rekao product owner? Šta je rekao product manager? Šta treba da se radi? To sve pada u vodu. A radi se ono što je gazda rekao. Tog trenutka kad počne da se radi svaki put, onda ja vidim zašto im kasne stvari 8 meseci. Jer svaki put kad se radi nešto bitno, onda gazda dođe i kaže, a što on zeleno dugme u gornjem desnom ćošku, što nije u donjem, levo meni lepše tu. Svi rade samo to. Ceo backend, frontend, svi koji je taj dizajner, svi se udruže da njemu ispune želju. A on došao isfrustriran posle vikenda, ko zna zbog čega, i u ponedeljak sad ima fix ideju. Ne možeš više, druže, da učestvuješ na sastanci. Ako ne budemo imali rezultate i ne budemo ispunili ono što smo zacrtali, onda lepo sedneš sa mnom, sa product menadžerom i kažeš zašto kasnimo. Ali da sediš na sastanku i da me pitaš posle zašto kasnimo, pa da ti ja kažem zbog tebe, to nećemo jer mene moja mama naučila, koja je bila isto šef gradilišta, da se dogovori prave na početku mosta, ne na kraju. Jer kad dođemo na kraj mosta, kad smo ga prešli, nikoga više most ne zanima. A mi izginuli da ga sagradim. Ali niće nam neko platiti taj most, niti je nekom više taj most bitan, ljudi prelaze preko mosta, imaju most i to je to. Ali na početku mosta kad pravimo dogovor, onda je svima most bitan. I onda smo morali tako da krenemo i onda je polako se shvatilo zašto smo izgurali CEO i C-level generalno iz produkta i zašto smo krenuli da uvodimo pozitivni feedback u način svakodnevne komunikacije. I a zašto to radimo? Zbog toga što smo statistički nagrađeni kad smo loši prema drugima. Naš mozak je onako jedna jako pokvarena životinjica koja živi u nama i ona se naslađuje kad smo mi prema drugima loši. Znači, kad je neko nešto failovao, a vi ste u istom timu ili radite isti posao, vi ste uradili svoj posao dobro. Jao, i što ste vi srećni kad on failuje, a vi ste uradili posao dobro. I razmišljate, aha, pa okej, ako on failuje, on je loši od mene, ja ću brže dobijem unapređenje i sl. I sve se to dešava zbog toga što nema kulture pozitivnog feedbacka, nego se trpa taj negativni i sve to onda ispadne tako malo onako grdno i ružno. A zašto je još jedna bitna stvar? Zašto je feedback kao feedback, posljedno da pričamo o tome šta je pozitivno, šta je negativan feedback, zašto feedback kao feedback na negativan, posebno negativan, koji čini da se osjećate loše, zašto nema smisla? Postoji, na engleskom se kaže, ja sam pokušao da prevedem, pa si ti poslao ovde, ovo što smo štampali, povratak na srednju vrednost, ali nije baš, ne mogu bukvalno da prevedem, na engleskom je regression to the mean. Što znači da ukoliko si ti sve bolji i bolji u svom poslu polako, ili si već jako dobar, pa tvoj rast više nije nešto specijalno moguće, dostigneš neki vrhunac u tom i to je to, ti imaš dane kad radiš lošije, imaš dane kad radiš bolje. Nisi lepo spavao, lajalo komšijsko kuće, sutra dan nisi raspoložen da radiš, prosto i jednostavno. I taj dan dobiješ negativan feedback od svog šefa kako nisi otkucao 1100 linija koda koje se očekuju, nego si završio samo 1200. Jel to znači da ćeš sutra biti bolji zbog njegovog feedbacka ili zašto je jednostavno tvoj prosek 1100 linija? Ti ćeš se vratiti na svoj prosek od 1100 svakako. Biće dana kad ćeš da uradiš i 2400, ali opet ćeš se vratiti na 1800. E sad, ako je, i ti pokazuješ rast stalni, to će biti 1800, pa 1807, pa 1810, pa 1850 i tako ćeš vremenom sve više i više, da kažem, biti sve produktivniji i produktivniji, ali to, te tvoje oscilacije će uvek da postoje okolo. Ali je bitno da ti imaš tu liniju, neki pravac koja je tvoja prosečna vrednost je, da kažemo, polako raste. I imamo drugi problem, a to je nagrađivanje timova. Imamo, zamislite ovako, da imate ovako jednu cilj koji je ovde negde. I sad imamo jedan tim koji ide ovako i sad ima malo oscilacije gore-dole, malo oscilacije i kad to na kraju godine, kad taj cilj treba da se ostvari, oni budu ispod cilja neki XY broj. Oni imaju drugi tim koji pojma nema šta radi. Znači, pada im produktivnost, pa su na nuli tri meseca, pa onda skoče, budu 100 puta produktivniji, pa padnu. Pa i u nekom trenutku, eto, nekim čudnim spletom okolnosti, potrefe cilj kad treba. I mi nagradimo taj tim. Ne nagrađujemo tim koji imao konstantno, koji su znali šta rade,
koji sve vreme napreduju, sve su bolji i bolji i bit će sve bolji i bolji i dostići će neki cilj u nekom trenutku, ali mi ćemo nagraditi tim koji je postigao cilj jer je bila cifra. Treba 130.000 dolara da sales team da napravi 130.000 dolara firmi i oni napravili. A ovi su napravili 128.000, ali polako im je to raslo, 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 raslo. I njih ne nagradimo, ali nagradimo ove što nemaju pojma šta rade, ali eto, imali sreće da im klijent uleti 3 dana pred kraj godine, koji im je doneo 15.000 i oni su potrefili cilj i mi njih nagradimo. E da se to ne bi dešavalo, onda imamo tu kulturu pozitivnog feedbacka, gde mi konstantno pratimo takve stvari koje se dešavaju i ne dozvoljavamo da se desi to 3 meseca negativ, 3 meseca nerada, pa da onda nagradimo to što se zadnjih 15 dana radilo, onda kao u školi. Znaš, kao učiš od 15. maja do 10. juna, sedneš i ubiješ se od učenja, onda imaš 2. Ja sam prošle godine rekao mom starijem klincu, čovjek imao keca cele godine iz matematike, ali cele, to je 8 kečeva bilo. To nije bio 1, pa 2, pa 1, 1, 2. E, to je 8 kečeva u nizu. I sad ja platim profesora. Sve on to kao, Majo, ovo, ono. I čovjek mu zaključi 2. Ja kažem, ti si moj sin, ja ti 2 ne bi zaključio. Znači, kakvu god da si znanje u junu pokazao, ti 2 kod mene dobio ne bi. Znači, sa 8 keča cele godine nisi radio ništa. I od 15. maja si do 10. juna nešto kao naučio i čovjek ti zaključio 2. Svaka njemu čast, ali ja ti ne bi zaključio 2. Znači, koliko god da si mi dete. To je to. Pozitivni feedback u stvari pomaže konstantnosti. Znači, ne nagrađivanju nerada i ekstremnog rada i ekstremnog nerada, nego nagrađivanje konzistentnosti. I ne samo nagrađivanje, nego negovanje konzistentnosti. Ajde onda da pređemo na ovaj... Izvini, znači ja bukvalno zenice su mi se raširile, znači slušam te, gledam da te, znači tako si dao uvod, ono, znaš, krenuli smo od tog backgrounda, uveo si u priču, pazi, onog momenta kad si izgovorio, šta si si odgovorio kad te pitao, znači ja rekao, ti si stvarno to rekao, znači kad slušam... Pa ništa, daj mi otkaz, ako ti ne odgovara moj stav, daj mi otkaz i to je okej. Ne, svaka čast, svaka čast. E, dok se ne bacimo, ja imam jednu dopunajca, ti si pomenuo tu neke kompanije kroz koje si prošao, rekli smo gde si sada, ja prosto osjećam potrebu da kažem da si ti niz godina istaknuti član WordPress zajednice, da si tu uvek prisutan, da pomogneš, vrlo aktivan na društvenim mrežama, tako da kada je to u pitanju, zaista veliko mi je zadovoljstvo da nekog ko je toliko voljan da deli svoje znanje i iskustva ugostim u podcastu, to je nešto što ja veoma cenim i ono što si ti na početku rekao, ta vrednost i značaj zajednice, da si ti jedan stvarno od ljudi koji to shvata onako na bazičnom nivou i uvek si tu nekako. I malo pre smo i prengo što je krenulo snimanje, pa si pomenuo i Danila Novaković, on je tu isto jedan od takvih. Mega car. Čovek koji je mene možda najbolje definisao, a sad vidim negde, iako si ti rekao da nisi baš veliki ljubitelj ljudi, znam ko bi to vrlo, vrlo pozdravio, onda Danilo Novaković je za mene rekao, kad bio ovde u podcastu, kao, znaš šta smo ti i ja, znaš, Jerko, ti znaš da postoji način, da postoji naziv za ljude koji rade to što ti ja radim, kao u zajednici, preko, kaže, kao social butterfly. Znači, to mi je toliko dobro, znači. Tako dobar naziv. Ali stvarno, kažem, imao sam potrebu da to stvarno istaknem, jer ljudi koji daju doprinos zajednici, koji nesebično dele svoje znanje i iskustva, mislim da treba svima odati priznanje, jer upravo zahvaljujući ljudima poput tebe, zajednice mogu da rastu i razvijaju se, jer prosto sve ostaje na nama. Ako se zajednica neguje, onda prosto, da kažem, ceo ekosistem napreduje i raste, a evo ti si nam kroz vrlo konkretan primjer
lični primjer dao glavni razlog zašto je danas važno da pričamo o feedbacku. I ajmo sad da krenemo to redom, kao što si malo pre i sam rekao, prvo da nekako definišemo šta je to pozitivan, a šta je negativan feedback. Ovo za zajednicu, što si rekao, je zapravo i zajednice i potiču te stvari. Jer posebno kad je open source zajednica, gde ljudi volontiraju, ne da kažemo 100%, jer uvijek postoji neki broj fond sati koje vam firma zapravo pokrije što vi radite u radno vreme za zajednicu, jer i ta firma ima neke koristi od, da kažemo, WordPressa, uzet ću WordPress. Čak postoji pledge Fight for the Future, gde 5% sati zaposlenih firme koje koriste WordPress kao osnovno sredstvo, da kažemo, na kome su sagradili svoj proizvod, 5% radnog vremena zaposlenih doniraju WordPressu, kako bi bio održiv, jer postaje neodrživo. Ne mogu samo volonteri. Mislim, ja kad sam počeo sa WordPressom i kad se pridružio zajednici, bilo je možda, pa lupiću sad, ali par hiljada ljudi na Slacku, a sad ima, ne znam, možda 20, 30, nebitno. Ali da nema toga, WordPress danas ne bi bio to što jeste. I zamislite onda kada vi volontirate i potpuno besplatno ulažete svoje vreme, da nema ovog pozitivnog feedbacka. Ljudi bi odlazili. Zato ja sam uložio svoje vreme i sad neko tamo ko je team lead mi kaže, e, kao ovaj kod što si ti napisao, baš bez veze. Znaš, džaba si ovo radio. Mislim, okej, okay, možda i jeste bez veze. Nije problem u tome. Problem je način kako se to iskomunicira. Ne potrebe tako da se iskomunicira. I onda, pošto je open source zajednica, dosta politike tu ima. Onako, sve vreme ti tu šetaš po ivici. Onako, šta treba uraditi, šta ne treba, šta smemo, šta ne smemo. Ovo, treba mnogo voditi računa. Druga stvar, imam obavezu prema zajednici, jer, da kažemo, meni je, ja sam od nekoga koji je išao na kurs i imao budžet nedeljni za život, 30 eura, došao do nečega što imam sada, zahvaljujući upravo toj zajednici. I ako nešto me ispunjava, to je da vidim da ljudi koje sam ja učio, koji su prošli neki moj kurs pa se zainteresovali, ne možete vi na kursu naučiti ništa. Ja radim besplatne kurseve i ja dam neku osnovu i dam im pravac razmišljenja. Da li će oni to da iskoristi ili neće, ne znam. Ko iskoristi, iskoristio je, ali vidim ljude koji rade u velikim kompanijama koje su otvorila ovde kancelarije koje su bili na mojim kursevima ili sam ja bio mentor na ovaj ili onaj način. Imamo dečka koji radi sad u jednoj velikoj kompaniji koja je kod nas otvorila kancelariju, koga sam ja mentorisao tako što sam mu davao savete preko Messengera. Znači, čovjek me pita preko Messengera i ja mu kažem šta da uradi. I ja mu pošaljem link. I on je lutao, a sad radi za neku platu, verovatno, od između 1000 i 2000. I to je ono što te ispunjava. Znači, vidiš tako da je, ljudi, posebno iz manjih sredina. Iz Beograda kao, okej, okay, iscimaju se, sve im je tu negde, imaju meetupe, imaju ovo, mogu da se sami neko uključe, ali kad su ljudi iz manje sredine, mnogo im je teže da krenu. I tu gledam da upravo te ljude nekako njima najviše pomognemo koliko je moguće. Sad imam neki besplatni kurs, imamo znači od Padine, kod Pančeva ili tako negde, polaznice do, pa ja mislim možda iz Beograda i najmanje. Ne znam ni da li ima iko iz Beograda, možda i nema niko. I to sve iz malih sredine ljudi koji ne mogu jednostavno tako lako da dođu do znanja. I on im daš besplatni kurs, to je jednom nedeljno 2 sata, gde ja pričam, snimimo, okačimo na YouTube, oni to posle mogu da gledaju, nauče kako se koristi Trello, kako se koristi Slack. Te nije samo naučiti, pravim sajt, to je drag and drop sad. Uzmiš klik, polučeš i napraviš. A šta je pozitivan feedback, a šta negativan feedback? Pozitivan feedback čini da se osjećaš lepo, negativan feedback čini da se osjećaš loše. Ne znači da je pozitivan feedback top šef, Vlado, ramenu, da. Ti super, pičeš ovaj podcast, ovo je baš sjajna stvar. Ne, pozitivan feedback je, Vlado, dosta podcasta si odradio i super idu podcasti, ali na primjer ovaj interijer, ako bi promenio ovu crnu boju neku svetliju i ovu pozadinu nešto plavkasto, malo da razbiješ posle toliko godina
rada na ovom podcastu, da napraviš to neku promenu. Ovaj, mislim da bi više ljudi bilo zainteresovano, možda malo promeniš i format, da budu i paneli i tako nešto, to je pozitivan feedback. Znači, nisi ti rekao da je ovo super. Rekao sam ti da sve što si uradio do sad je super, ali da je vreme da se to nešto promeni. Negativan feedback je ono što smo pričali. Znači, ovo ti ništa ne valja. Pa ovo ti ništa ne valja ili ono što sam rekao, Aleksandre, ružan si. Super što sam ružan, hvala. Mislim, šta ja radim s tim? Šta s tvojim ružan si ja da radim? Prvo, to je tvoje mišljenje, tako da ne znam da li ću da ga prihvatim ili neću. Ali da si mi rekao, to se dešava, na primjer, u svetu manekena, manekinki. Vidimo katastrofalne depresije, tako te stvari koje se dešavaju zbog grubog odnosa agencija, na primjer, prema njima. Da im kažu, vaš izgled ne zadovoljava standarde ove agencije, ali ukoliko izgubite 3 kilograma, uradite to, to, to i to, bit ćemo više nego srećni da ponovo razgovaramo sa vama. Umesto što ih grubo odbijete. Eto je razlika pozitivnog feedbacka i negativnog feedbacka. Posle negativnog feedbacka razvija vam se imposter sindrom, da vi ne radite dovoljno, da ne radite kako treba, da svi to vide, da će u nekom trenutku svi da ukažu prstom na vas da ste vi problem u firmi, a u stvari niste. I to je sve zbog toga što nikada niste imali kvalitetan feedback i sistem za davanje, primanje feedbacka i sve ostalo. I tu onda dolazimo do tih komponenti feedbacka. Šta u stvari, koje su komponente? Prva komponenta, jako bitna, je sadržaj i to je upravo ovo što smo sad rekli. Znači, mora da ima potvrdu i podršku, ne kritiku. Znači, ako treba nešto da se izmeni, znači, potvrda onoga što uradi. Ovo je jako dobro raditi u Scrum sistemu, agilne metode razvoja softverskih proizvoda. U Scrum timovima je ovo super. Potvrda. U ovom sprintu smo izgurali 90% planiranog. Hajde da pričamo o tome kako da u sledećem sprintu uradimo 100%, da li treba da popravimo planiranje, da li smo previše uzeli u ovom sprintu da radimo, što nije bilo realno da ćemo uraditi, ili su bile neke druge spoljne okolnosti koje su uticale na to da mi ne ispunimo 100%. To je popravka. Nije popravka, failovali smo sprint, 90% je urađeno, 10% visi, a znamo da se sprint završava kada je jedan deo proizvoda ili feature ili šta god gotov. Znači, kad se neka priča zaokruži. Ako je nismo zaokružili, realno smo failovali. Ali ne moramo tako da kažem. Može da bude drugačije. Druga stvar je stav kad se daje feedback i tu je onaj naš zli mozak koji voli da podriva druge, da bismo se mi osjećali bolje. Mora se promeni stav iz stava gde podrivamo druge, u stav gde ih podržamo baš na ovaj način. Znači, opet spomenuli smo i manekenke i ovaj princip gde je sprint failovao. Znači, svi priznajemo grešku da je failovao, ali ajde da vidimo kako da popravimo to što smo failovali i da shvatimo koji su to aspekti uticali u stvari na to da failujemo. Možda samo jednostavno bila loša procena. Možda je u toku sprinta se desio neki incident koji je oduzeo vreme, pa ste morali nešto da popravljate umesto da radite što se u 99% slučajeva dešava. Uvek imate u softveru nepredviđene okolnosti koje iziskuju. Evo, imali smo baš u Indisteku situaciju gde umesto da migracija traje sat vremena, trajala je 6 sati i ti si izgubio 5 sati developera. Jednog developera si izgubio 5 sati te nedelje. E pa sad kad je to od 40 sati, 5 sati, to je onda baš mnogo vremena koje si ti izgubio, gde si treba u jednom sprintu da deliveruješ nešto i jednostavno tih 5 sati bi bio dovoljno, ali bez tih 5 sati jednostavno nije, ali to postoji, ali to znači da je bio loš planning. Znači, nismo predvideli tih 20, 10, 15, 20% sati koji će otići na nešto što jednostavno ne znamo, a može u te dve nedelje da se desi svašta. I treća stvar, ovo je jedna od najbitnijih stvari, posebno kad su velike kompanije u pitanju, je forma. Morate da dajete feedback vrlo jasno. Znači, ne radi check-out, na primjer. Šta znači ne radi check-out? Jasan feedback je, uzeo sam pantalone broj 34.
ta i ta šifra. Dodao u korpu, otišao sam iz korpe, nastavi sa plaćanjem. Kad sam došao, nastavi sa plaćanjem, nije mi ponudio opciju plaćanja karticama, nego samo to i to. Ne radi checkout, nije feedback. Apsolutno nikom nije koristan zbog toga što ne zna prvo niko šta ste radili da dođete do tog checkouta. I sad neko treba da sedne i da testira ceo neki flow i, na primjer, stavi majicu, evo tako lepo kao što ti imaš, ovaj stavi majicu u korpu i checkout radi. I on kaže, pa dobro, meni radi. To je ono čuveno, pa na mom kompjuteru radi. Radi samo zbog toga što vam osoba koja vam je rekla da nešto ne radi, nije objasnila kako je stigla dotle. Znači, tu mora jasnoća da postoji u tome. Druga stvar, jako bitna su jezičke barijere. Engleski, moj drunken Russian English, engleski Engleze iz Londona, engleski Amerikanci iz Houstona, engleski nekoga iz Sidneja i nekoga iz Afrike, iz Indije, to su šest različitih engleskih jezika. Frazologija koju koristim ja, koju koristi ovaj iz Londona i ovaj iz Amerike, nije ista. Ako kažete Englezu iz Londona, you can press button and proceed, oni to smatruju imperativ, kao da im naređujete. Znači, Englezu ne smete ni slučajno da kažete you can. You could, you should, šta god, mora se smekša. Amerikancu kažete you can, da, apsolutno, sve cool, nije problem. Jezičke barijere gde svi pričamo engleski, a nikome od nas zapravo nije engleski maternji jezik, a čak i najveći problem razumeti ljude kojima jeste engleski maternji jezik. Lakše se razumemo ja iz Srbije i Poljak na engleskom, nego što nas dvojica razumemo Amerikanca kad priča engleski. Jer on koristi i frazologiju, i žargon, i slang, i svašta nešto, i ti sad kad slušaš njega i neke njegove ti si ufuzono pao s Marsa, nemaš pojma što čovjek priča. Tako da vrlo često se ne razumemo i onda dođemo do toga da mora da postoji pretpostavka nesporazuma. Znači, ne reagujemo kao Balkanci, kad ti neko nešto kaže, ti ga odmah nabodeš pesnicom u glavu, nego sedneš i kažeš, aha, čekaj, ovaj čovjek misli da sam ja u stvari rekao to i to. A ja uopšte nisam to rekao, nisam ni mislio to da kažem. Čekaj, nismo se razumeli. Čekaj da ga pitam. Jel misli da sam ja u stvari to rekao? Ako misli, daj da to rešimo odmah, idemo dalje. Znači, vrlo prosto, prosta i jednostavna. I poslednja stavka je rude is not equal to sincere. Ne morate da budete bezobrazni, odvratni i grubi i da to pravdate, pa ja sam bio samo iskren. Možete biti iskreni na kulturan, fin i normalan način. Ne treba budete licemerni u tome, pa da budete fini na silu, ali možete da iskomunicirate sve na jedan normalan način. Ne morate da umotavate u šareni papir, da stavljate ovu, kako se zove, mašnicu. Pa moja mama je šef gradilišta, znate, mi smo imali jednu izreku u kući, mislim, ako budete hteli ovo isecite, možda i ne morate. Nećemo. Znači, kaže, ako je nešto brown i smrdi kao, pa nije milka čokolada, nema potrebe da jedeš. Znači, tako da neke stvari jesu takve kakve jesu, ali mogu da se kažu na lep način. Znači, nema potrebe. I vrlo često to radimo, pravdamo grubost iskrenošću. Kao, pa ja sam bio samo iskren. Pa jesi, ali na mnogo pogrešan način. Možeš biti iskreni na mnogo lep način koji će u stvari da pomogne osobi s kojom pričaš. Ja opet ću uzeti Milana, na primjer, kao dobar primjer. Što štuca će dok bude? Pa neka sad ima bebicu, nek ljulja, pa dok ljulja bebu, nek štuca, taman će da mu pomogne. Bolje će da spava. Milan i ja smo radili zajedno na HWP-u. Ja sam bio juniora od svih juniora na svetu, a imali smo decu od 21 godina koji znaju više od mene. Programere koji su ozbiljni. Naprimjer, ne znam da li si čuo za Tenderly. Da. To je, njih trojica su bili u Manage WP-u kod nas u Devana Technologies. Bili su u Devana Labs-u, pa onda, pa u Devana Technologies, pa otišli sa Bjelajcem u MVP, pa iz MVP-a otvorili Tenderly. Sad je Bjelajec u Tenderly. Pa to je, Bjelajec je svugde, njega nema gde on je. Ne znam da li ga pratiš na LinkedIn-u, to treba čitati u njegove objave.
Ovi, ako mi je nešto lep humoristički program, to je da čitam njegove objave. Kad je tražio 3 React developera, sećaš to? Ne. Kaže, tražimo 3 React developera, mogu JavaScript koji hoće sebi da se ukenjuju u život, mogu da budu dva dobra i jedan ofrlje, ali nikako dva ofrlje i jedan dobar. Pa da, to, ali to je bilajec. To je bilajec i on je ono, zbog tog svog načina komunikacije, zato je tako i sjajan. I lunch, lunch imao to. Pse, junior, 30 nešto godina čovjek, junior, dvoje deca. I ja, nešto mi objasni, ja zaboravim. Ne znam, on mi kaže ovako, aco, doći, sedi. Ne. Ja smo rekli ovo ide ovako. Ja kažem, jesmo. Zapiši. Otvori sebi dokument i zapiši. Ja zapišem. Ja smo ovo rekli da se radi ovako. Jesmo. Ovo ovako. Aj sad to uradi. I ja sedim i uradim. On kaže, sad mi više ne pitaš. Znači, sad smo naučili. Znači, nije problem što ne znaš, nije problem čak ni što si zaboravio kad si ti prvi put objasnio, ali nemoj da praviš budalu od mene, da me pitaš i treći put i da mi trošiš vreme. Znači, lepo, sad smo naučili, prošli smo kroz to i sad to ti je podsjetnik za sledeći put kad ti se desi ista situacija. I uvijek je bio pozitivan u tom smislu da kao te gurne u pravom smeru i on mi je baš onako bio dobar primjer da kasnije ja budem takav prema ljudima koji tek počinju i koji ulaze. Ne mogu da znaju sve. Ne znaš ni ti ni o organizaciji, konferenciji i podcastima, sve, a baviš se tim. Da i nećeš znati nikad. Apsolutno. Znači, ceo život možemo da radimo i dalje će biti neko ko zna nešto drugo bolje od nas, ali ćemo mi znati nešto drugo bolje od njih i to je normalno. Ne, fenomenalno mi je što pričaš na tako jednom prizemnom nivou sa vrlo ono konkretnim ono primjerima. A to što spominješ ljude iz zajednice koje ono svi poznajemo, to mi je tek posebno lančeta. Ono. Viš, nije skoro bio, mogo bi... Ne znam što ja koristim takvi primjer. Pošto sam bio šef gradilišta. Sad imaš na šefu gradilišta, na gradilištu samom, imaš tvoj posao je da komuniciraš sa doktorom nauka koji je radio statiku za ceo objekat. Evo, radili smo u Pančevu zgradu 240 stanova. Dva sprata, garaža, tržni centar i tako to, sve u jednom objektu. Samo da zamisliš statiku za takav objekat. I u sledećem trenutku ja moram da komuniciram sa čovjekom koji kopa kanal za kabel. Iako sam mu rekao da to bude širine ašova i dubine ašova i vidim da on kopa malo šire i malo dublje, ja moram njemu da objasnim da na 130 metara dužine kanala će da ode dva kamiona betona više da se zatrpa ta rupa posle, i da sam mu zato rekao da mora da bude ta širina i dubina i u tom trenutku me tapne ovako inženjer i kaže, eto, jesmo beše gore išli sa tri šipke armature u donjoj zoni ili smo prešli iz gornje zone u donju? Ja se prebacim na projekat koji je izmenjen, na primjer, u nekom trenutku i moram da mu dam odgovor na to pitanje koje on postavi. I zato ja moram da sve uglavnom gledam da spustim na taj nivo komunikacije da kogod gleda ovaj podcast razume o čemu pričam. Ja mogu sada pričam o Scrumu, sprintovima, framework, da ovo 5 minuta treba da traje, ovo 17 minuta, da imamo daily Scrum, da imamo neku retrospektivu, pa da imamo planning, pa da to ne smije traje duže od 30 minuta, pa da onda 8 timova Scrum čine, ne znam kako se zove, tim koji je sad veći, pa da je rekao Jeff Bezos ili neko, da ako tim ne možeš nahraniš jednom porodičnom picom, tim ti je preveliki. Znači, sve mi to sve možemo pričamo, ali to nije nešto što može da dopre do čoveka koji, jer meni nisu cilj, generalno sa ovim stvarima, nisu cilj 5 ljudi u firmi. Cilj je 20, 15, 20, 50, 5000, 10000. Jer ako zahvaljujući ovome, na primjer GoDaddy, gde sam radio i bio ti i on gost, Nikola Petrov. Yes. Nikola Petrov je, mi smo pokrenuli Petar Atanasovski, ja, to je GoDaddy, pokrenuli smo inicijativu da osnovimo taj tim WordPress Professional Services koji je posle Nikola Petrov vodio. Imali smo, ja mislim, dvoje zaposlenih do tada, ali smo trebali malo da požurimo, da dokažemo ovima iz Arizone da mi to možemo. I onda je došao Nikola Petrov na testiranje, jer sam ga znao sa nekog meetupa u Zrenjaninu. Ja mislim da je onaj fakultet
Ja sam da, bio tamo asistent na tehničkom fakultetu. Odatle smo ga mi u stvari ukrali i prešao u GoDaddy i onda on na kraju posle taj tim je vodio, ja sam otišao iz firme. Ja, pa Bjelajac, pa Petar i onako, to sam dosta brzo posle taj inicijalni tim osu, ali Petro je posle ostao i bio nekoliko godina tamo i vodio taj tim. Jeste. Na ovaj... Moj Zrenjaninac. Šta ćemo dalje? Ono što si rekao, prosto, i to je isto jako bitno, davati feedback, ali potreba da primiš feedback i da ga tražiš. Mm-hmm. To je, da kažem, znači... A ima tu više komponenti zapravo. Daj, primi, traži, ali kod ovog traži, ovo traži treba da podelimo u stvari na dva. Nažalost, na našem jeziku malo teško. Mm-hmm. Na engleskom je ask, je i tražiti, ali ask je i pitaj nekoga jel mu treba feedback. Aha, tako je. Znači, ima dva aspekta tog traži. Prva stvar je kad tražiš feedback je najosnovnija. Da budeš vrlo specifičan, opet, specifičnost jako bitna, da budeš vrlo specifičan u tome zašto tražiš feedback. Znači, mi sad gledamo ovaj tvoj studio i ti mi kažeš nama, evo, i ovaj dečko snimatelj, i ja sad ovako sedimo, pre ovog početka i ti kažeš, gledamo celu scenografiju i ti kažeš, šta mislite ovaj kajš od ovog fotoaparata, jel treba da stoji ovako ili da ga podignem gore? To je specifičan feedback. A da nam kažeš šta mislite o scenografiji, ti ne bi dobio feedback za ono što te jedino zanimali, a to je kajš. Ko zna zašto bismo se mi drugo uhvatili, onda bismo te davili i potrošili bismo ti otišlo, sate. Gde bi to otišla ta diskusija. I taj ono skretanje sa šina zahvaljujući tome, nekad potroši sate neke diskusije koje nikad nije trebalo se desi. Jer najveći problem inženjera u savremenom dobu je ta što optimizuju stvari koje ne treba da postoje. Vrlo često se izgube meseci i meseci na optimizovanje nečega što zapravo na kraju shvatiš nikad ti nije ni trebalo. Skloni taj fotoaparat, ne treba ti uopšte. Šta ima stoji tu, kak je vezima fotoaparat s podcastom? A mi smo izgubili 8 sati pričajući da li je lepša kaj što i dole ili gore, jer kad svetlo dođe odavde ili odande. Čisto jedno veliko gubljenje vremena koje ne služi ničemu. Šta je još bitno kad tražiš feedback? Da ne preimuješ. Da ne pitaš je li lepše ovaj fotoaparat kad stoji kajš gore ili dole. Meni se više sviđa kad stoji dole. Tog trenutka kad si rekao meni se više sviđa kad stoji dole, to je domino efekat. Mi isključimo mozak. Što bi ja razmišljao kad si ti već odlučio? Znači, ili mi tražiš feedback ili si ti već odlučio. Odluči se između ta dva. Ako tražiš feedback, onda nemoj da me primuješ. Jer možda moj odgovor nije ni jedno ni drugo. Možda je moj odgovor skloni fotoaparat potpuno odatle. Ali ako me primuješ, znači ti si već odlučio, tebi se to više sviđa, ovo je tvoj studio, pa što bi ti ja sad drmo kavez i nervirao te oko toga da li će to da bude ili neće bude. Nek bude onako kako se tebi najviše sviđa. A tebi se očigledno najviše sviđa da visi kažeš super, eto ga visi. Zašto bi se ja mešao u to dalje? Jer prajmovanjem, onog trenutka kad prajmuješ, oduzeo si mi moć da se moje mišljenje usvoji. Jer si već samim tvojim prajmovanjem mi dao do znanja da vrlo verovatno neće biti usvojen. Zašto bi se ja onda trudio oko toga uopšte? Nemam potrebu nikakvu. Šta je još isto bitno kada dajete feedback? Vrlo često damo feedback bez da nas iko išta pita. Prvo, pitajte ljude da li žele vaš feedback. Ako kažu da, vi im onda date feedback, logično. Ali ako kažu ne, pitajte ih zato što je bitno, jer ste primetili nešto što će možda da im uštedi vreme, da li žele taj feedback ili ne. Znači uvek morate da date osobi s kojom pričate moć da ona odluči šta će sa tim da radi. Možda to što ćete vidjeti kažete, u stvari oni već znaju. I samo ćete da im trošite vreme. I vrlo često se i takve situacije dešavaju, gde ja kažem, napišem na kanalu na Slacku ovoliku poruku, on kaže, znam, radimo na tom. Znači, pitaj prvo, ljudi, šta se dešava sa check-outom, eto, kad smo već njega jednom spomenuli. Šta se dešava sa check-outom? A kaže, znamo, za ovih 24 proizvoda check-out ne radi. Hvala na pažnji, doviđenje. Nema potrebe da razlažem, da pišem ovoliki tekst, prvo pitam da li im treba moj feedback na tu temu. Pošto oni već znaju da to ne radi za ta 24 proizvoda, pa šta ću ja sad tu da njima objašnjavam kako ne radi. Pa znaju i verovatno
pokušavaju to da reše i vratno im je glava ovolika od toga, samo im ja sad falim još da im ja stajem na muku sa tim kako to sad moraju hitno se reše, znaju, rade, neće se hitnije rešiti ako ja budem skaku po glavi. Ni na koji način, a plus će da imaju stres i plus se vraćamo na imposter, desit će se imposter zato što će misliti da ja mislim da oni pojma nemaju da ne rade. Znači, uvek pitati pre nego što krenete sa bilo kakvim, da kažemo po znacima navoda, napadom u ovim takvim situacijama. I ima to osnovno pravilo, osnovna pravila feedbacka. Prvo je vremensko. Kad nešto primetite, pitajte odmah. To je ovo što sam rekao sad. Mislim da je jako bitno, ukoliko želite da podelim to sa vama, a on vas pita šta, kažete to i to, ok, znam. Možda ne znaju. Ako ne znaju, super što ste na vreme to rekli, zašto niko ne voli raditi dva puta. Desi da promaknu stvari. Evo, dešava se i u softverskoj kompaniji koja je napravila proizvod koji postoji 15 godina, dešavaju se propusti koji jednostavno nekad budu onako, nije ti jasno da je tako nešto uspelo da prođe. Ali prođe. Jer softveri, to je tako. A drugo vremensko, ovo je opet onaj naš zli mozgić, koji onako kljucka negde pozadi, kaže zli mozgić ovako. Predstavljaš ti sad pred 15 ljudi dizajn novog sajta kompanije. I ja sad sedim ovako i gledam, ti si dizajner, ja sam dizajner, mene nisu izabrali da dizajniram homepage koji je najbitniji, nego su mi dali neke šoder stranice da radim blog i tako to, a ti radiš homepage. I ja sad gledam tvoj dizajn i vidim da ti je 3 piksela pobeglo nešto. I ja u sred tvog win momenta gde ti predstavlja nešto, kažem, e, ali pobegla ti ona slika 3 piksela u odnosu na naslov. Nemojte biti ono, ne ljudi. Znači, to je toj osobi ta prezentacija je motivacija da bude još bolji sutra. Ako je nešto pobjeglo 3 piksela i on nije vidio da je to pobjeglo 3 piksela, super, sačekaj sutra. Znači, nije to strašno, pomerit će za 3 piksela i super će biti srećan što si ti dobar, cool čovek i kolega i što si pomogao. I šta je jako bitno isto kod toga? Mi svi radimo za novac, tako? Kogod mi kaže nije motivacija novac, nego cveće, drveće, dobrobit, ne znam, veverica na Tajlandu. Laž. Nije, svi radimo za novac. Pa ako svi radimo za novac, valjda ta naša firma treba bude bolja i bolja. Sve bolja i bolja. I da zarađuje sve više i više i da mi imamo sve veći i veći bonus. Zašto onda podmećeš nogu čovjeku koji ti kolega pomozimo? Pomozimo da zaradite zajedno više para nekom tamo gazdi, u redu je. Naravno, neko će najveće pare to uzimati, ali će naš bonus biti veći. Biće firma uspešnija, imaćemo uspešan proizvod iza sebe u našem portfoliju i u našem CV-u, pa kad budemo se prijavili za posao na drugo mesto, naša cena neće biti XY, nego će biti XYZ, zahvaljujući tome. Znači, nema potrebe da podrivamo jedni drugi, nego da pomažemo jedni drugima. I ovaj, zamena tvoje za ovo. Zamena tvoje za ova najbitnija stvar. Tvoj studio je ružan. Vrlo lično zvuči. Tvoj. Pa nisi ga ti rodio da je tvoj. Ali ovaj studio ne izgleda najbolje. Tebi više ne zvuči lično. Tvoj studio ti je zvučalo i tekako lično, ali ovaj studio je kao ok, ovaj studio. Sad već to nije tvoj studio. Sad je to već ovaj studio koji ne koristiš samo ti, nego eto pa kao sad je ovo, to ovaj studio. Nisi to prihvatio lično. Znači, samo zameniti tvoje za ovo. Tvoj dizajn je ružan. Ovaj dizajn ne odgovara svrsi, pa opet point and shift, šta treba uraditi da bi odgovarao svrsi. To ono ukaži daj rešenje. Ukaži daj rešenje, ali nemoj koristiti tvoj. Tvoj deo koda. Ovaj deo koda. Da. Mnogo lepše to zvuči. To smo pričali, kao nije ono tvoj kod ne valja, nego ovaj kod ne valja. Ovaj deo koda. Ti znaš da je tvoj, svi znamo da je tvoj, ali kad ti neko kaže sa više tačke u kompaniji da je to nešto tvoje, mnogo ličnije to prihvataš. I opet se vraćamo gde? Na imposter sindrom. Gde si razotkriven kao neko ko ne radi dobro, a u stvari radiš super. I sve nekako, sve vreme kako idemo ovako,
stavku po stavku idemo na to da se vraćamo na čoveka. Iako ja ljude baš ne volim mnogo, vraćamo se na to da treba ljudima olakšati. Jer neki ljudi nisu loši per se, zato što im se tako hoće, nego im je to način odbrane od planete. Ne znaju drugačije da se odbrane, osim grubošću, nepristojnošću, ko zna šta ih u životu sve povredilo, pa su na kraju postali takvi kakvi su. Ali to ne znači da ako ne dobiju ljubavi, ako dobiju razumevanje, ako dobiju poštovanje, da se zapravo neće probuditi ono najbolje u njima. Ima ljudi kod kojih neće. Jednostavno, takvi su kakvi su i ne možeš ih menjati i takvi ljude bolje isteraš iz firme odmah. Jer jedan toksičan čovek zagadi tim od 20 fantastičnih ljudi, što kažu jedna kap otrova može zagadi izvor najzdravije vode na svetu, ali jednu kap stavi otrova i više niko ne može pije odatle. Te ljude treba odstraniti odmah. Apsolutno nije nikakav problem ni u jednoj firmi bio da kažem, druže, hvala ti puno, ti si stvarno super produktivan, super si programer, količina stvari koje ti uradiš u jednoj nedelji je neverovatna, ali ja ne mogu te gledam očima više i da te slušam i da svaki put dobijem čir na 12-palačnom crevu kad treba da slušam tvoje izlaganje od 15 minuta kako je tvoj ego se nahranio juče jer ne znam šta si uradio. Ego ostavite napolje, ispred kancelarije, uzmete teglu sa formalinom, odvrnete, stavite ego unutra, zavrnete, spustite teglu i odete na posao. Kad završite sa poslom, da li ćete ga koristiti ili nećete u vaše privatno vreme, vaš problem, ali na poslu. Inače, ego nigde, ni na poslu, ni u vezi, ni u braku, ni u čemu. Jer onog trenutka kad dobijete otkaz, na primjer na poslu, a mnogo ste svog ega uvezali u taj posao, ode i ego. Ego mora da postoji, to je ono što nas čini, to je ono što nas tera da budemo bolji. Da toga nema, bili bismo prilično prazni. Svi bismo bili isti. Ali mora da bude samo onoliko koliko ga je neophodno u svemu ga treba. Ako je kompletan ego u poslu, ja sam sad developer, ja sam sad ovo, ja sam sad ono, i dobiješ otkaz. Ti si u svojoj glavi ništa. Znači, može bude sa šunkama, put na tavan ili to je posledica takvih stavova. I za te ljude je opet bolje da to razumeju na vreme, nego da ih pustiš da se ponašaju kako njima padne na pamet. Znači, bukvalno gađaš ono u centar meta s druge strane, znači primjeri su ti fantastični, ali mislim da ćeš tek zasijaš sa primjerom, znači ja tu, trebalo mi je tri puta da pročitam, rekao da li, znaš, ili greška, ili to stvarno tako piše, ali primjer shit sandwich, to mi je... Nije shit sandwich, uopšte nije... Shit sandwich nije izmišljen. Da li je šunka sandwich? Shit sandwich nije izmišljen pojam. To je pojam koji zaista postoji. Kada se radi u kulturi pozitivnog feedbacka, je jako bitno da on bude kontinuovan. Što znači da vi i šta ste dobro uradili i što niste dobro uradili, dobijate feedback za to kontinuovano. Iz dana u dan. Šta je u stvari shit sandwich? Shit sandwich je ovako. Moram da neki dobar primjer, počeo sam sa dobrim primjerima, pa nema smisla da ne dajem dobre primjere. Vlado, ti si super. Mi se znamo još iz 2018. iz Renjina. Super si organizovao onaj webiz i tako to. Ali baš ti je sranje ovaj studio i ovaj mikrofon mi se ne sviđa i neki čudni miris ovde u vazduhu. I sve je to odvratno, ali ja znam da si ti ekstra lik i da ćeš ti ovo sve da popraviš. I bit ćeš još bolji, ja ću ponovo da dođem kada me budeš zvao, zašto si ti mnogo kulik. E, to je shit sandwich. Znači, uzmemo lošeg feedbacka, puno, pa onda to zabrljačimo malo sa nečim pozitivnim, u stvari uzmemo nešto dobro, pa onda stavimo gomilu negativnog između, što je u stvari najbitnije, suština je to što je bilo negativno, a ovo što smo koristili kao samo da zamažemo ono salata i malo onaj gornji hlebić koji je ukusan, onda smo stavili gomilu sranja između, pa smo ono namazali puter i stavili donji hleb. I kao ti se sad dobro osjećaš, zato što smo te mi upakovali u dva lepa hleba i salatu i šunku, ali ono sve što je bila suština i glavni deo sendviča je bilo u stvari shit. I ti se posle toga osjećaš katastrofalno. Ovo se izbegava kontinualnim feedbackom, znači svaki dan pitaj, traži, daj.
pitaj, traži, daj. I kad postoji taj kontinuitet u feedbacku, onda se ne desi da imamo tromesečni review sa tim leadom i onda nam tim lead u tom tromesečnom review sruči 3 meseca naših grešaka. I umota to, naravno. Ali ti si super se pokazao u prethodnoj godini, ali evo ova 3 meseca si baš failovao i razmišljamo da ti damo otkaz, ali ti si dobar dečko, popravit ćeš se ti u narednih mesec dana, eto dajmo ti mesec dana fora da se popraviš. To se zove shit sandwich, ali kad se dešava svaki dan taj feedback, ti si svaki dan svestan, aha, čekao, juče ja sam loše uradio i nije ovo baš prošlo najbolje, a onda sutra dobiješ feedback, ovo je super, i tako da to kad ide kontinualno, opet dolazimo do regression to the mean, kad je kontinualno, mnogo češće imamo to gore, dole, gore, dole, gore, dole, nemamo ovo, pa ovako, i taj pad u moralu i u svemu ostalom, nego se dešava da je uvek oko te neke manje su oscilacije. Da. I mnogo je lakše za prihvatanje. Slušati 3 meseca svojih grešaka, jer uglavnom opet mi zapisujemo šta ste uradili loše u 3 meseca, pa onda kad dođemo na sastanak, jedan na jedan, onda mi iznesemo šta vi sve treba da popravite, pa tu stavimo i kao to šta ste dobro uradili, ali nekako uvek se ističu te loše stvari, jer kao želiš da se neko popravi. A kako želiš da se popravi time što mu u jednom danu od vas, u sastanku od sat vremena sručiš 3 meseca? To ne može da funkcioniše, niti ikada funkcionisalo. Ja, znači, toliko razmišljam nakon svakog primjera, znaš, i ono, sagledam tako neke situacije koje su delile kolegi sa mnom, ili da sam čuo tako neke primjere, i ono, shvatam koliko, da kažem, nepoznavanje kulture feedbacka može ono da reši i situacija, i, znaš, prosto, ovo što si rekao, na kraju krajeva svi smo ljudi, i onda prosto tako neka situacija stvarno može da te otere ono u neki ekstrem. U neki ono ekstrem. Ono što mi je takođe bitno, e sad, što si ti, jako mi je, si boldovao, primi feedback. Ono. Znači, od 3 bitne stvari kod primjenja feedbacka, 2 su ovo. Znači, udahneš, ego si ostavio u tegli, ispred, u formalinu, znači ego nije uključeno u primanje feedbacka, znači lepo, staješ ako kažeš zatvoriš oči, primiš feedback i onda treba nešto s tim feedbackom da uradiš. Znači nije samo da ga primiš, moraš nešto i da uradiš tim feedbackom ako si ga primio. I prvo što je bitno je da se razdvoji šta je objektivno, a šta je lično. Meni se lično ne sviđa fotoaparat, ali objektivno, koga boli ovo? I ja sa tebi dajem feedback da se meni fotoaparat ne sviđa, ali objektivno, koga boli ovo, ti to prihvatiš kao objektivno koga boli ovo. Ostaći tu. Druga stvar koja je bitna je da se razvoji šta je problem, šta je rešenje i da se sklone brige. Jer brige se brinu, a problemi se rešavaju. Kad se konvertuju brige u probleme, onda uzmeš problemima, pristupiš, ta su rešenje. Vrlo često predstavljamo probleme kao rešenje, posebno u softverskim kompanijama. To je ono, najbolji inženjeri optimizuju stvari koje ne treba da postoje. Znači, prave problem svojim rešenjem, optimizuju stvari, niko da se vrati nazad na početak, to radi, nadam se da niko od ovih medicina nije ti sponsor, osim vitamini i minerali, što je okej. Okay. Lečenje ovih posledica, ne uzroka. Znači, razdvaja se problem, šta je problem, a šta je rešenje i da li je u stvari rešenje novi problem koji se stvara, što u softverskim kompanijama će se jako često dešavati. Isto je bitno proceniti odakle dolaze pretpostavke tog nekoga ko vam je dao feedback. Koji je pozadina te osobe? Zbog čega vam daje feedback? Da li je to kolega vam dao feedback ili vam je dao CEO u hodniku kad je išao iz WC-a ka kancelariji, pa vas je sreo, pa se setio ste vi front-end developer, pa eto, on će s vama to da reši sad u hodniku usput. Zato sam između ostalog rekao čovjeku mi pošalje mail, jer u hodniku ne rešavamo nikakve razgovore i tu se ništa ne dešava. Dešava se u zvaničnoj komunikaciji, možemo da imamo sastanak, ne možemo kad ti hoćeš, nego kad ja imam vremena.
jer ti hoćeš proizvod da bude gotov. To nije grubost, to je praćenje procesa i procedura. On je to shvatio u prvom trenutku, na primjer, kao grubost, a sutra dan mi je rekao, shvatio sam juče šta se desilo. Ja kažem, počnemo sastanak, kaže on, nema potrebe, sve sam razumeo. Da, vidiš, tu jako zavisi sad baš ovaj, mislim, od ega čoveka. Znaš, od veličine ega. Pa, da si debio neko, možda sa malo, sa malo jačim egom, možda ne bi prošao tako dobro. Znaš, ali ja mislim da ako su pravi lideri, da pravi lideri i To je greška. To je greška. To je u stvari zamka. Osnivač ne može bude dobar lider. Lider može da bude čovek koga je zaposlio osnivač. Jer to je osnivaču njegova beba. On će uvek da bude overly protective. Zato mora da se skloni iz svega. Najbolje je da ne bude CEO u svojoj kompaniji. Najbolje je da zaposli nekoga ko će biti CEO, a on to bude neki savjetnik, da bude neki produkt, nešto. Da mu se spusti nivo. Jer ako ostane na istom nivou i nastavi da se meša u sve, ne može da ego skloni. Jer to je njegova kreacija. I Vlada Prelovac, manager WP. Da. Vlada Prelovac je kad je, ja mislim, manager WP možda ima 12-13 zaposlenih, zvao se Devana Technologies, u stvari se zvala Prelovac Media. Sećam se. On je zaposlio Borisa Krstovića, koji je sad u Berlinu, ja mislim, ili Minhenu u Microsoftu, zaposlio njega na mesto CEO. I onda mu je bilo glupo kao Boris, direktor Prelovac Media. E sad ćemo promeniti ime firme. Da sklonimo Prelovac, duh Prelovac koji lebdi nad tim. I on čovjek bio tu više oko produkta, oko inovativnih stvari, Devana Labs, tim se bavio. Bio sjajan CEO. Znači, povukao se sa svih pozicija gde nije trebao da bude i gde je smetao. Mislim, super mi je što si ga pomenuo. To mi je ostalo mi jako velika žal što njega nisam uspeo da dovedem kao predavača na neki od ono naših događaja. To je bilo jako teško. Znam, i to znam, ali dodatno kada se odselio, tako da, ali ajde, mislim. Imao sjajan, on bio sjajan što se tiče tih strateških odluka. On je rekao, na primjer, za GoDaddy, srećan sam da nas kupe ili da budemo konkurencije. Mislim, pričamo o kompaniji 7000 zaposlenih, nas 50. Ne, on je mrtav ladan to rekao i mi smo apsolutno 1000000% poverovali u to i izginuli bismo da to bude tako. Kako, šta god, koje god prepreke je bilo. Pazi, dok ne dođemo u finale razgovora gde ćemo sad da razložimo, odnosno gde ćeš ti da nam razložiš, jer ovaj razgovor ti tako dobro ide, meni ovde fali samo kanabe da se opržim i da te slušam. Znači, ja rekao sam ti ono kad smo, pre nego što smo krenuli da snimamo, znači, imaš glas, znači, prosto čovjek, kao opstanak kad smo bili klinci, da se zavolim, ono, i da slušam. Dve stvari su tu su bile bitne, The wildest forest of Africa. Ja, moramo te upoznao sa Milošem Maksimovićem, znači... Hvala mi automobili, pa ja sam frik za automobile. Ja, sjajno. Ja, da čuješ ono kako radi imitacija. Kakve imitacije? Da. Znači, ne sam javno da pričam, znači ubit će me ono. Sigurna zona i uklanjanje imposter sindroma. Znači, to je, da kažem, da zaokružimo celu ovu priču oko feedbacka, a onda ćemo u finalu, volio bih da rezimiramo tako što će da nam ispričaš zašto je sve ovo bitno, zašto je bitno da to radimo, šta, ono, do čega to sve dovodi, kao, ono, koji je rezultat svega toga. Sigurna zona. Ono što znamo o planeti danas je to da work from home jako loše utiče na produktivnost, na psihu. Ja se ugojio ne znam koliko kila, trenirao sam crossfit i slično. Zašto? Zato što, bar dok sam radio u Devana Technologies, mi smo bili na trgu.
iznad svoje Republike. Fenomenalan pogled, krov. Sednem na biciklu iz Žarkova, Ada Ciganlija, Brankov most, liftom se popnem, Bajs, Knez Mihajlova i neko se to održavalo. Nakon toga, ja od Devana Technologies i 2018. godine radim isključivo remote. Dakle, moj dan izgleda ovako. Probudim se, odem do aparata za kafu, napravim kafu, supruga mi skuva čaj, donese mi čaj, ja već sedim, radim i sedim do 5-6. U 6 ustanem. Ručam u međuvremenu i tako. Znači, moja aktivnost je ujutru, ako da izađem iz jedne sobe i uđem u drugu sobu. Kako to psihički, psihološki utiče na ljude, očigledno da vidimo posledice tog utjecaja, ali to nije samo nakon COVID-a i nakon izolacije, to je počelo mnogo ranije sa tim work from home i rada za strane kompanije. Ranije su naši roditelji ustane ujutru, obrije se, obuče se lepo, mislim da one majice sa World Campova što lanče vas da nosi World Camp majice, ja mislim da ja u World Camp majicama, u tim majicama 150 ima majica. Broje sam, ja 142 sam imao u nekom trenutku. Da ja sam ujutro obučem tu majicu i u drugoj trenerci ili pidžami u šorcu sam dao. Nemam potrebe da se obučem lepo. Znaš, ono da stanem ovako ispred gledala, pogledam sebe, kažem, o čovječe, imaš, znaš, ne, ja 100 godina, 45 godina ću da napunim sad, mislim, znaš, vidiš sebe da ono, te ne interesuje šta si obuk. Znaš, otvorim orman i vidim, imam 15 pari pantalona, džempera, što nije nikad obučeno. Zašto? Zašto? Gde da obučem? Da pređem iz spavaće sobe u radnu sobu. I onda ti je potrebno da bar tu gde si, kad si već u toj svojoj sobi izolovan, da bar ti ljudi s kojima radiš, da se među njima osjećaš sigurno. A sigurna zona se postiže vrlo jednostavno ovim pozitivnim feedbackom. Znači, dajemo moć u ruke ljudima da prime ili daju feedback, znači ne oduzimamo im nikakvu tu moć, priznajemo svoje greške, znači ja sam poslednjih, pa da kažemo od 2018. sam uglavnom u middle ili upper managementu kompanije. Redko kad sam bio nekim executive rolama, uglavnom je to neki ili management ili C-level ili tako nešto, ali u principu na tim nivoima. Kada vi prihvatite odgovornost i kažete pogrešio sam i pokažete ranjivost koji ste nivo iznad, onda i ljudima koji su ispod vas mnogo lakše da pokažu ranjivost. Jer ako vi ne pokazujete ranjivost, nego ste vi ja sam, sad ćemo mi, moj naš cilj je 15 miliona ove godine, ima svi to da isteram. I onda naš, oni budu u fazonu, ok, ovo je lud, 100%, komungos, možda mi postignemo tih 15 miliona, ali ovaj ne odustaje. Znaš, nema, i onda oni posmatraju sebe kao da su manje hrabri od tebe, da su manje vredni od tebe, jer si ti toliko hrabar. Zašto ti ne pokazuješ ranjivost, onda završiš kao psihologa na sesijama, zbog toga što si ti tako jak i snažan non stop. Ne, pokaži ranjivost, kaži pogrešio sam, kriv sam, prihvati tuđe greške i time dozvoli ljudima da priznaju svoje greške. Znači da neko dođe ujutro na sastanak, da se ne plaši zbog toga što juče posle ručka nije seo da nastavi da radi, jer ga je bolao stomak, nego da kaže, ej ljudi, ja sam juče radio do 2, posle ručka mi nije baš bilo najbolje, batalio sam sve, nastavit ću danas. Ali to ljudi ne smiju da urade ako vi to ne radite. Ja ustanem ujutro, dođem na sastanak prvi, na primjer, i kažem ljudi, ja sam jako loše spavao, noćas boli me glava, krenuću oko 12:01, da radim ako me nema na Slacku, da znate. I svi onda oni imaju slobodu da urade to isto. Misle će biti manje produktivni zbog toga. Neće. On neće biti svako produktivan ako ga boli glava. A to što će morati da sedi i da bleji u kompjuter i da pazi da mu je zeleno ono na Slacku, da slučajno nije off, šta će, čemu će da doprinese? Samo dodatnom stresu, dodatnom imposteru, dodatnim problemima koje će, a u velikim kompanijama kad imate kao GoDaddy, ja kad sam bio imao 7000 zaposlenih, ne znam na kojim su ciframa sada, zamislite kad se to dešava na that scale. To je kao ok, kad je 5-6-7 ljudi, pa ti vidiš nekoga mu nije dobro. Ali ako ti to ne vidiš, tim lidova nema. Mi smo mali tim, na primjer, ovde u Indie Stacku,
radimo komplikovan proizvod, izolovan, s polja, Kubernetes klasteri na Google Cloudu, deploy WordPressa na tome, to sve onako, i meni su to neke stvari koje su tamo negde, ovaj, ali imamo dobar tim, ali ako čoveka boli glava i nije mu dobro, pa neka ga pusti ga. Kao što si ti pokazao ranjivost, pusti njega da pokaže ranjivost. Ne može da bude stalno savršen. I opet dolazimo na regression to the mean. On će biti, ako danas nije, bit će sutra ili prekosutra, opet će se vratiti na svoju vrednost. Pa će onda bude super raspoložen da prebaci. Ali stalno imamo taj regression to the mean, imposter i uklanjanje toga. E sad zamisli na kompaniju od 7000 zaposlenih da primeniš ovako jedan princip rada i da se unaprede za 2%. To je 140 zaposlenih koje ne moraš da zaposliš, a urađeno je posla koje bi uradilo još 140 ljudi. 140 puta prosečna plata, mesečno puta trošak zapošljavanja jednog Nevena Sofranić, rekrut. Pitajte Nevenu koliko je trošak zapošljavanja jednog developera. E sad zamisli, unaprediš procese i procedure i produktivnost za 2% uvođenjem ovoga, ti si uštedeo 140 puta na 7000, 140 puta plate plus trošak zapošljavanja plus hendlovanje 140 ljudi, koliko moraš da zaposliš ljudi u middle management, oni buddies, dev buddies i tako to, koji će da rade sa njima dok ne dođu do nekog nivoa produktivnosti. A ovde si uložio vrlo malo time što si kulturu malo promenio u drugom pravcu da dobiješ ta 2%. Neki 1%, 70 na 7000, 70. 70 ljudi koje bi morao da zaposliš, uradio si za toliko više posla. Sad kad ovako ono pomeniš te procente i cifre, stvarno da se zapitaš i zamisliš. Ne, teško je to, na primjer, u startupu da ti objasniš kad ima 10 ljudi. Ali na 10 ljudi unaprediš za pola čoveka. Pola čoveka na 10 ljudi je mnogo posla urađen i mnogo se vidi. Jer u malim timovima, kad jedan čovek ode na odmor, kako to izgleda? Oseti se odmor. Ne da se oseti, nego se desi da nekad se zaglavi pet njih zbog njega jednog, ako nije sve pripremljeno da taj jedan može da ode. I onda vas u malim firmama ti nikad nisi na godišnjem odmoru u stvari. Znači svaki dan će se desiti da te neko pita nešto, sitnicu neku, ali nešto što samo ti možeš da odblokiraš i da ubrzaš proces, da to ne stoji, ne čeka tebe 10 dana dok se ne vratiš. Tako je u malim firmama. Ali i tada, znači, nek pola čoveka unaprediš na 20 ljudi, ti si mnogo sati rada mesečno uštedeo i mnogo para na zapošljavanje i sve ostalo. Zašto sve ovo radimo? Zbog Simona Sineka. Ja Simona Sineka obožavam i Simon Sinek ima taj Infinite Games filozofiju, koja je apsolutno tačna. U svemu, znači ne samo u IT-u, i on nije čovjek pretežno za IT, nego za generalno, postoje dve vrste igara. Postoje finite games, to su ove koje svi znamo. Košarka, fudbal, hokej, šta god. Imamo određen broj igrača na terenu, pravila su unapred dogovorena, cilj igre je unapred dogovoren, dao si go, pobedio si, igra si nerešeno, izgubio si. Onda imamo infinite games, koje je, nažalost, ovo gde smo mi, a to je biznis, gde ne postoje pravila. Ne postoje jasno utvrđena pravila, ne postoje igrači jasno utvrđeni i novi igrači se pojavljuju svaki dan. Ti igrači donose sa sobom svoje pravila. Ne postoji nikakav cilj oko kog smo se dogovorili, cilj igre, ka kome idemo, nego je cilj igre da u toj igri ostanemo što duže. To je jedini cilj. Ako možemo sa tih 1%, 2%, 3% unapređenja nečega, da budemo bolje od konkurencije za 1%, 2%, 3% i da budemo produktivniji, apsolutno treba to da uradimo. A svi naši ljudi, čak i da ne budemo produktivniji, svi ljudi će se bolje osjećati. Samim tim, opet, vraćamo se kokoška ili jaje, ako se ljudi budu bolje osjećali, bit će produktivniji.
i to će biti sigurno produktivniji. I ovo se dokazalo x na kvadrat puta, nikad nije bilo lako. Uvek je postojao otpor, uvek imate te ljude koji su, a pa šta će nama to mi ovo, ali vremenom kako vi to uvodite, zašto je teško uspeti ovome? Ne dešava se danas, ne dešava se sutra. Znači, odeš, ovo je long term. Znači. To je long term. Znači, odeš ujutru, odeš sutra u teretanu, evo ti Vlad, odeš sutra u teretanu. I odeš na traku, 10-15 minuta, onda odeš malo tegove, dođeš kući, staneš ispred ogledala. Ne, neću biti Schwarzenegger poslednog dana. Kažeš ništa. Pa odeš i posle sutra, pa ideš 2 meseca, posle 2 meseca ništa. Ali za 6, 7, 8 meseci godinu ćeš dana, i tekako videti rezultate. Znači, moraš da budeš uporan, ali moraš da budeš uporan u rađenju prave stvari na pravi način. Ja dajem jedan primer, evo jedan super primer. Kako ljudi rade dobro i kako ljudi rade pogrešno i kako nisu istrajni u nečemu, a nekad su istrajni radeći pogrešne stvari. Zamisli sad ovako, ne znam da li ove novije generacije to koriste u neko naše vreme, pojavio se Tinder. I sad ti uzmeš ovako i jel, na desno beše je da... Jel me to sad izazivaš da... Ne, na desno ili na levo nešto je ja da, nešto je ne. Ja sam patrijakal da vas pitam. I sad... Evo i molim te. Ja imam jednu punoletnu, jednu malu. I sad, na desno je valjda da, na levo je ne. I ti sad uzmeš ovako i na desno swipeš stalno isti tip osobe. I izlaziš stalno na dejtove s tim osobama. Ali se to ne završava ničim. Ne prelazi u vezu, ne prelazi na viši nivo, nego stalno se završava na tom jednom piću, jednoj kafi i slično. Pa tvoja upornost je besmislena. Znači da taj tip osobe koji ti konstantno misliš da treba da izlaziš takvim osobama na dejt, nisu osobe za tebe. Ajde probaj neki drugi tip osobe sa drugim interesovanjima i slično, pa da vidimo da li će onda upornost imati smisla ili neće. Znači, nije poenta ni upornosti ako stvari ne radiš na pravi način. Znači, raditi uporno stvari pogrešno neće doneti ništa bolje, naravno. Od priče o iskustvu kao šef gradilišta do Tindera, znači, bukvalno si me... Če se podavim u podcasti. Oduvo si me, znači, kažem ti, ti ja smo neki dan imali video call, malo smo prošli kroz sve teze šta ćemo danas pričati. Ja sam, rekao sam ti, odmah sam shvatio, davno je prošlo tog tvog predavanja, pa sada kažem, mogu da se setim kako je to bilo, bio si ovakav ili onakav, ali sam u razgovoru s tobom već shvatio onako koliko si u tematici i koliko možeš to lepo da predstaviš, ali danas si me bukvalno, znači, širom raširene zenice sve vreme i sad gledam a ono što mi se posebno svidelo, kažem ti, vrlo prizeman ton i vrlo konkretni primjer i to ono što sagovornici vole, a ja onako, a meni maksimalno lakšaš posao, kao malo pre što sam ti rekao, samo neko kanabe da imam ovde i da se zavolim i da te slušam. Da li bi možda, mislim, prosto bio si izuzetno, izuzetno konkretan, slikovica, puno primjera, ali ukoliko bi trebalo nešto da kažemo kao zaključak, da sublimiraš u dve, tri rečenice, da pošaljemo kao poruku, šta bi to bilo? Zapošljavajte prave ljude na prava mesta i koristite njihove potencijale 100%. Vrlo često vidimo da nisu pravi ljudi zaposleni na pravom mestu, zaposlimo ih i onda im damo da rade nešto što u stvari ne treba da rade, a ne koristimo ono u čemu bi oni briljirali, i takvi ljude onda gubimo. Nemojte da govorite da je vašoj kompaniji kupac na prvom mestu, jer ako vam je kupac na prvom mestu, to znači da su vam ljudi minimum na drugom, vaši, ako ne i na trećem i četvrtom, ko zna kom mestu, a vaši ljudi vam u stvari zarađuju i dovode te kupce i sve to što se dešava. I ako nećete ovim da se bavite, ovim pozitivnim feedbackom, nećete skramove, nećete kamba, nećete waterfall, nećete ništa da uvodite vama super tako kako vam ide, pitajte vaše radnike ili im super. Da vam kažu iskreno. Pitanje je da li ću vam reći iskreno zbog toga što
se ovoga i plašite da uradite zbog toga što će biti previše iskrenosti. I što će imati slobodu da kažu šta misle. I to je vrlo često i jedan od bitnijih razloga zašto se ovo ne radi, je strah od iskrenosti zaposlenih. Meni je neizmerno drago što mi se, da kažem, ti spletovi čudnih i slučajnih okolnosti ono relativno često dešavaju i obično iz takvih slučajnih okolnosti nastanu ovako sjajni razgovori. Ja sam ti neizmerno zahvalan na vremenu, da želje da podeliš ovako jednu zanimljivu i važnu temu sa našim pratiocima. Duboko verujem da sad definitivno znam da prosto moram češće da komuniciram s tobom malo više, da te pratim šta radiš, da ne prođe opet sad kao taj vremenski interval, koliko je to od 2018. do 2024. Pogotovo što i to smo apostrofirali, što si ti neko ko je zaista aktivan u zajednici i voljan da deli svoje znanje i iskustvo. Nadam se da i tebi bilo prijatno. Sa Vojvođanima nekako je uvek lagano, smireno. Jo, hvala ti, to je to mi posebno. Hvala ti što si me pozvao. Izvini što sam te bocnuo sa će izginemo u podcasti. Ne. Razumeo si zašto sam to rekao. Slušaj, pazi, i to kada si napisao, to mi se drugi put desilo, da je neko u tom kontekstu tako pomenuo podcaste. Ti si na Facebooku imao post, čini mi se, pre toga je bilo pre par meseci, vrlo sličan kontekst, Tanja Vasović na LinkedInu, i isto sam reagovao, odmah sam se zalepio za to. Upoznao se sa devojkom, nju uopšte nisam poznavao, sam je preko mreže, uvek mi je negde tu bila, kad smo se upoznali, tog momenta kad smo se upoznali, sam rekao, ova epizoda će da oduva. I ona je stvarno isto bila, znači... Društvene mreže kao kletva i blagoslov. Znamo se preko društvenih mreža, nikad u životu kafu nismo popili i te stvari, to je jako... Ali to sam ti obećao, to je sad splet nesrećnih okolnosti što nismo popili kafu i otišli doručak, ali to sam ti obećao da ću te nadoknaditi i to vrlo brzo, a opet kažem, eto, možemo na tom nekom narednom susretu i popričati gde i kako možemo deliti ovakve sadržaje i iskustva. Još jednom, veliko hvala. Hvala tebi. Zaista sam uživao u ovom razgovoru, verujem da je tema izuzetno važna i siguran sam da će naši pratioci reagovati, ali eto, ispratit ćemo komentare, znam i da se ti aktivno, podelit ćemo i u okvirima zajednica gde si ti možda najaktivniji, tako da pa da... Pa ne, vidit ću ja da uzmem neki kurs marketinjski pa da to malo izmarketujem. Pa to, ovo za 30... Pa zime za 32. Da, to je bundle za 32. Pa ne, nije bundle, nego ne razumeš. Kako ne razumeš, ajde? Kako ne možeš da razumeš to? Pa ove nedelje je dan državnosti bio prošle i sad je ovo mesec dana državnosti Srbije i sad su popusti zbog toga. A, da, dobro. Morat ću ja taj kurs, onako uzmem možda dobijemo gratis za treće. Pa pazi, batališ DigiTalki i kreneš da držiš kurs kako se pravi podcast. Mislim, kako? Ne. Odjavljamo se definitivno. Dragi prijatelji, gledalci, slušalci, siguran sam da ste uživali u današnjem razgovoru, imali smo fenomenalnu temu, još fenomenalnijeg sagovornika, načeli smo jednu temu koju takođe možemo pričati u nekim narednim iteracijama. Zaista bih bio srećan kad bi dobio feedback sa vaše strane, kakvo je vaše mišljenje o kulturi feedbacka. Kao što smo rekli na početku razgovora, ovo je tema koja može da važi za više industrija, tako da verujem da će mnogi od vas se zapitati kako kod vas funkcionišu stvari, kakva je kultura kada je feedback u pitanju, tako da slobodno bacite komentare na mrežama kada izađe epizoda, pišite mi na info@digitalk.com ukoliko
ukoliko budete imali bilo kakvih sugestija, ideja, preporuka kako ovu temu dalje da razradimo. Na samom kraju, pratite nas na društvenim mrežama, krenuli smo da komuniciramo Digitalk konferenciju u Zrenu, nadam se da se vidimo tamo u velikom broju. Pretplatite se na naš YouTube kanal ukoliko želite redovno da pratite ovakve sadržaje, možete da kliknete na ono zvonce kako biste dobili notifikaciju kada izađe svaka nova epizoda. Svi vi koji više volite da slušate podcaste, napomena da smo prisutni na svim streaming platformama. Na samom kraju, meni samo ostaje da izrazim veliku zahvalnost svim onim kompanijama koji su prepoznali vrednost u onome što radimo u okvirima Digitalk podcasta, podržali naš rad. Veliko hvala Raiffeisen Banci, kompaniji NIS, Ananas i Komercu i Ideja online prodavnici. Ne zaboravite kada pominjemo Ideju, promo kod 1000 Digitalk važi i dalje i omogućavam da uštedite do 1000 dinara prilikom kupovine. Hvala veliko našim prijateljima, Bivic, Aktiva, Brain Level Up Booster. Ukoliko želite više energije i koncentracije tokom dana, posetite link u opisu ove epizode da vidite šta vam to sve Bivic Brain Level Up omogućava. I naravno, drugari izdavačke kuće Finesa su sa nama. Dvoje vas koji budete najbrži ili najkreativniji sa komentarima na ovu epizodu, nagradit ćemo sa dva primjerka Finesinih knjiga. Za sve ostale ostaje da važi promo kod Digitalk, koji vam na Finesinom sajtu omogućava 10% popusta na već onako snižena izdanja. Vidimo se naredne nedelje. Ćao!